I dalje pričamo o muzici. Kartel Band, muzički sastav alternativnog rock žanra, nastao u Beogradu tokom 2008. godine u cilju zajedničke borbe za opstanak kvaliteta umetnosti. Tekstovi njihovih pesama bave se pojavama i stanjima u društvu, svakodnevici sa kojom se nosi čovek 21. veka. U toku je priprema njihovog prvog albuma. Imaćete priliku ekskluzivno da vidite i spot za njihov prvi singl Budućnost. Dobar dan želimo pevaču Kartela Marku Racu i gitaristi Dejanu Janjiću. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Neki od vas, tačnije Marka, vidjeli smo i u 357, je li tako? Dejan. Ništa. Da. Radio sam na grupu 357. Taj band nastajao, pošto još neki članovi, je li tako? Da, bubnjari basista su, nas trojice smo u stvari bili taj podmladak grupe 357 koji je zadnjih godina i po dana radio. Međutim, s obzirom, verovatno ste upoznali sa činjenicom da je bend i prestao da radi, a i mi smo se pre jedno godinu i po dana počeli smo da radimo u grupu Kartel, znači sa Markom i mislim... Ali to sad neki logični nastavak toga ili jednostavno ste želeli da ostanete u muzici pa ste se našli koji ste imali... Kada smo se našli, znači u toj grupi, u 357, mi smo prosto se skapirali toliko dobro da smo počeli da radimo automatski, autorski. Marko i ja radimo već 10 godina, se znamo i kao imali smo prve klinačke bendove i kao negde smo se svi upoznali, počeli da se družimo. I iz toga je nastala znači ova priča koja je potpuno nema veze ni sa čim do sada, znači potpuno novo i potpuno drugačije. Da, koliko vam je to možda olakšalo opstanak na ovoj sceni i uopšte koliko sad znate kako to sa sve funkcioniše? Pa ništa nije olakšalo, mislim, možeš primetiti i u izjavama, a i postupcima drugih bendova da su bendovi koji su po 20 godina na sceni svakim novim albumom uvek na početku. Tako da generalno to ništa ne olakšava, možda neke ljude koje znamo i neke kontakte, ali ovo je definitivno borba i uvek si na početku, ali u tome i čar rock'n'rolla, jer on već 40 godina umire i nikako da umre, uvek je na izdisaju, uvek mu treba neka kao revitalizacija. Na samrti, ali zato na samrti stvaraju najbolje stvari, jel? Da, naravno. Da, Marko, album je tu negde, je li tako, u pripremi? Album je u pripremi, trebalo bi, nadamo se, krajem maja negde da bude gotov totalno. Na njemu koliko pesama, šta ste stavili? Pa ne znamo još, otprilike bit će sigurno 10-ak pesama, možda nešto preko, još ne znamo to, ali bitno je da smo ovaj singl odradili kako treba. U vidu spota i upravo da sada gledamo. Da su pozitivni komentari i to je ono nama najbitnije, da nastavimo da radimo i dalje. Da, ja sam rekao neki alternativni rock. Koji su u stvari sve fuzija, koji žanrova ili kako to? Pa to je definitivno može se svrstati u alternativni rock, zato što mi imamo kao uticaj... Da, vidjela sam i Fate No More, da, i Fate No More, svaku pojedinačno, znači potpuno smo različiti. I Tula, i Pink Floyda, Coldplaya, basiste bubnjar su malo više kao metalci, vole Lamb of God i tako neke stvari. I prosto kao mi smo jako je teško to svrstati u bilo koji žanr sem alternativni rock, znači slušamo sve i svašta u stvari kvaliteta. A pesme na srpskom? Na srpskom isključivo, zato što kapiramo da je to jedino ispravno. Ne osjećamo se prirodno na engleskom da pevamo. Dobro, kakav je probaj na MTV-u? Hoće biti spot i ćemo gledati tamo? Da, pa mi smo u razgovorima sa njima, očigledno da su oni malo zatvoren sistem i da imaju selekciju baš onako neku visoku, međutim dogovaramo se, nećemo ništa kao da pričamo, ok, čekamo neki odgovor. Na Marko, li imaš šanse, izvini, ali imaš šanse za neku koleginicu da čujemo neki ženski vokal? Teško. Teško, jel? To da je isključivo rezervisano za muškarce? Šta? Pa ova vrsta muzike i ovakvi bendovi. Pa nije... Šta imate protiv žena? Ne, nemamo ništa protiv žena, nego možda žene imaju same protiv sebe, pošto potrebno je da se prosto uključiš u tu priču, samo inicijativa. Sad, tu ima i ženski vokale koji su super primjeri, kao da je nešto uspelo i da je nešto kao krenulo, tako da nema mi ništa protiv. Da, ali ih ima u publici. Pa, bit će ih. Da, to sam žela da pitam šta je sa promocijom, da li imate neki koncerte, mini i nešto? Ne, mi imamo potpuno neki koncept koji smo osmislili, koji će da bude, znači, i za koncerte. To je kao da se bude kao kompletan audio-vizualni doživlje, znači na našim svirkama, tako da još nismo krenuli, čekamo da završimo sa albumom i tek kada završimo sa albumom, onda ćemo krenuti iz svirke i potpuno nešto autentično ćemo... Jedna malo veća organizacija oko svega toga treba, tako da... Da, koji su vam prostori zanimljivi, zanima me za ovu vrstu muzike? Da li to Dom omladine, sad ova renovirana sala ili Skrp? Hipodrom.
Ko Stones, ja? Ne, još više, da. Pa nema pojma, malo je prostora u Beogradu, nažalost. Znači će Gansi doći, evo vidjela sam 22. u Beograd. Evo sad sam dobila najavu 22. u Beogradskoj areni i kao predgrupa, zašto ne? Pa zašto? Pregovara se. Da. Čujemo, sa Slashom smo na internet veži non stop, tako da vidjet ćemo. Da, kako izgleda ova naša scena? Koliko je kvalitetna, zanimljiva, koliko je autentična? Koliko je teško biti autentičan? Ne može tan. Pa ima dosta dobrih bendova, samo mislim da je generalno problem u Srbiji što bendovi ne priđu totalno toj njihove nekoj priči kako treba, nedovoljno ozbiljno i to je generalno najveći problem kod bendova u Srbiji, koji se bave sličnom muzikom kao i mi. A što je sa stvaranjem? Koliko imate tu nekog sluha od onih koji tu muziku snimaju, tako, to što vi znate, pretoče u album, u spotove? Da, mi smo, da kažem, okupili, ajde, možda je ružno reći, ali ceo Kartel je koncipiran, možda se zato baš i zove Kartel. Znači, na samom bendu i na ljudima koji su tu kao prijatelji koji daju podršku bendu. U vidu dvojice producenata sa kojim radimo, znači to su Goran Antović i Andrej Jovanović. U vidu Mirka Pernjakovića koji nam radi video i spotove i fotografije. I u vidu još mnogo ljudi koji su prosto tu uključeni u sam proces stvaranja, ne toliko stvaranja, ali već i plasiranja, znači neki drugi stvari. Tako da ima dosta sluha, našli smo se sa pravim ljudima koji to prosto rade onako baš kako treba i kako mi želimo. Imamo dobru komunikaciju sa producentima i ono kao, nadamo se da će vam se dopasti, mislim, ono kao nama se mnogo dopasti. Da, ovo što smo čuli je svakako dobro. A ćemo da kažemo samo koga još imamo u bendu kad smo već kod imena. Da, to su Nenad Stošić za bubnjevima i Stefan Tasić. I samo još nešto da vas pitam, ono što je popularno poslednjih godina, to je spajanje muzike i serije. Vidjeli smo da su članovi 357 bili nedavno u seriji Selo gori, baba se češlja. Šta mislite o tome? Da li biste vi pojavili nekada u nekom talk show, nekoj seriji, nekom reality show? Pa ne znam, ako pretpostavljaš na ovu vrstu reality show, meni mislim to potpuno... Ne, to je meni potpuno sranje, znači ja to u životu se ne bi tu pojavio. Iz nekih ličnih prosto razloga. A u nekoj seriji domaćoj? U seriji domaćoj? Pa, teško. Da, možda u Insideru. Što mislim, ne znam baš to je. Bar na tribini. Pa ne, nije mi to kao uopšte, mislim... Pa ne znam, meni je sve to malo, ne znam, neukusno. Dobro, ali ima vas na Facebooku, to sam videla, tako? Ima nas na Facebooku, ima nas na MySpace-u. Znači mogu da nas nađu Facebook. To mi je okej. Da, kroz Kartel.net, myspace.com kroz Kartel.net. Od danas će biti dostupan naš web sajt. Znači www ili www.kartelmusic.net. Će biti spot okačen na... Da, spot će da bude okačen i tu, i na YouTube-u, i na Twitteru nas mogu ljudi naći. Znači izvezali smo se, pa ćemo da imamo šta će da se desi. Dejan i Marko, hvala mnogo. Hvala tebi. Hvala tebi. Lepo ste nam uveselili ovaj segment emisije, a sad ćemo malo da se vozimo, ali ne onim brzim vozovima u Srbiji, već onim kakvim se voze u Evropi i Aziji. Već godinama se prevoze super brzim vozovima, što u Sjedinjenim Državama nije slučaj. Osim jedne linije od Bostona preko Njujorka do Vašingtona, ali to bi uskoro trebalo da se promeni. Predsjednik Barack Obama nedavno objavio plan za razvoj super brzih pruga u Americi sa početnim ulaganjem od sitnih $8 milijardi.